Okej. Znači šta mi je bitno kad izvlačim čoveka, najbitnija stvar mi je da budem što više nazad, da mi ruke budu relaksirane, tako mogu što više da ga povučem. Znači isto ovo radimo, isti princip radimo, samo što ću sada raditi po principu izlaska na leđa, znači da ga zakačim odmah, da mu imam leđa i da onda sa leđa krenem u kontrolu. Znači došao sam tu, da bi ga povukao nazad, ja moram da se povučem. I nisam ovdje, nego sam na kolenima da bi ga povukao, znači samo taj kratak moment da bih mogao čovjeka da izvučem. Tu sam. On je krenuo da gradi posturu, ok, ja sam glavom na drugu stranu, gradi, ok, ja sam došao ovdje. Ja ulazim skroz, međutim čovjek je jak. Čovjek je jak, ja ne mogu da ga slonim, kačim ovu nogu ovdje. Ulačim ovu nogu, ulačim dugo. To je ova pozicija ovdje gdje sam praktično zatvorio nogama skroz. Znači skroz sam ga zatvorio nogama. Šta sada radim? Odavde, prelazim gore, okret ide na tamo, znači idem skroz, ova noga mijenja položaj, idem za, mijenja položaj stopno, to još jednom pokazujem sam, znači iz ove jaki ne mogu, zakačio sam ga, tu, ušao sam ovom nogom, duboko, znači ovo je pozicija. Šta sad radim? Rotiram, znači puštam klas i idem ka gore, rotiram i skroz se zarotiram oko njega. Noga će da kači, ruka da blokira rotaciju. Blokada, napad, to su sve opcije koje dolaze u obzir, naravno sa udaranjem se, moram sprečim rotaciju. Kad vidim da sam ga slomio, da je seo, da povučem nazad, nogu pod kačinjem, podločim ga pod sebe. Znači pod sebe ga podločim, ali sa sve vrijeme na stopalima i kupa posture. Da ga podvučem pod sebe, idem u poziciju, sajt i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Može? Još jedan, ista tehnika. Da mu izvučeš, znači, to, zakači i sad, uđi ovom nogom duboko, tom levom nogom, što je moguće dublje? Da je stavim na to. Da, što je moguće dublje, da, što je, to, i sad ideš okret, popustiš, op, ideš i sad si, vidi, kako je zarobljena skroz. Ruka iza, rotacija, način na koji ti misliš da treba, ok, sad pošto si ga doveo, tako ne možeš da ga vratiš nazad, ali pretpostavka da... Ako je, aj samo malo mu popusti da on može, pošto ga to koleno boli. Znači onog momenta kad ostaviš da je pao dole, niže, što može da bude, znači bilo kojom opcijom vraćanje i sprečavanje, da. Samo ga odvežeš, povučeš nazad, bap, i samo na njega, znači gledaj da ga, da ga potisneš tamo ka žici. Tom nogom povuci, desnom povuci, a levom duboko unutra. I sad samo ide okret. Ne izlači nogu, brate. Ne izlači levu nogu. Znači, leva noga ti je nameštena, ja se nalazim tu, ok. Tu sam. Znači, ovu nogu sam povukao, ovom sam ušao duboko unutra. Ne izlačim levu nogu, vidiš gdje sam. Njom ulazim praktično duboko, vidiš kako sam je zarobio. Znači sad on ako izvlači, što je normalno da je izvlači, mnogo mu je teško, ja sam odmah praktično došao, probaj da izvlačiš. Pa ne bre, ne pokazujem to, samo namesti nogu, ja, ako ne radiš. Ne mogu se početi ovdje. Pa ne bre, vrati ovdje, bre, vrati u poziciju, da. Znači da možeš da gradiš posturu. Ona mi je unutra. Kapir, ne pokazujem ruke gore, nego pokazujemo samo da razume nogu. Ruke gore sprečavaju rotaciju svakom. Ne valja. To, da. Sad kad ideš okret, samo rotiraj stopalo. Ne valja. Brate, moraš da rotiraš stopalo što više. Koje, levo? Levo. Tu? Da. I rotiraj stopalo. Rotiraj. To je bot. I to ti je to. Vidiš kakva je tu kontrola. Da. Znaš, on ne može. On kad je izvuče, oslobodi. To ti je to. Ti imaš već poziciju. I aj dalje. Nije to kraj. Dalje, sprečavaš gore rotaciju.
Čekaj ovdje. Da, sprečavaš rotaciju. Tako, ako on sedne, sad odvezuju noge i vraća ga na nazad. Na nazad ga povlači. Samo relaksiraj ruke, mora mu upadne glava. Da, digneš se i vamo, ideš na ovu stranu. Da. Promjena. Samo izvučeš tu nogu, izvuci je. E, sve bilo okej, okay, samo nije držao ovu ruku, pa sam se mogao... A da, mora, to je, to sam pričao, ja, meni se pretpostavlja da, da znamo, jer smo imali ceo... Ide, šta je? Šta te sad voli, majke ti? Opet ga boli neki kurac. I duboko, e to, i sad ideš okret, ne valja, ne valja, vrati pon. I tako dalje, znači ima bezbroj opcije, ne smiješ da izvučeš tu ruku, ne smiješ da izvučeš, tako je, znači to sprečava rotaciju. Ok, to, video si da je seo, uspio si da mu slomiš posturu, sad samo nazad, na stopalima si, tako je, to je to. Ajmo.